Zdravo svima! Danas snimamo Helium Challenge. Like, share, subscribe. Ajde. Idemo. I evo su! Yes. Pojete da se što više smijemo i da znamo ko što veći debil. To već jesmo. Sasima, ja sam Alja. Inače, niko nas nikada nije radio. Drugari. Da, nikad nismo uzimali Helium. Ko je prdno? Majke one. Ja. 3, 4. Aco, kako se zoveš, Aco? Kako se smiješ, mentoli, zašto šeli? Jebote koji kura! Ajde, Riga. What the fuck, meni se ne čuje. Ajde idemo kurat da jedemo. Šta radiš to? Ja sam Aca. Au. Sa čokoladom da jedeš, a njeni. Nemoj da psuješ, šta radiš. Dobro, izvinite što psujem, stvarno nisam ja htjela to da Nećino, jedan. Ovo je bolesno! Ajme kvic. Ne znam, jedan dobar vic. Eri, govno. Važi, pojedem tamo. Mam. Lune. Kaži, brado, šta ti treba? Koliko sam ima godina? Nijedno. Moram da vidim za detaljnog mneta, može? Ideš naša Matić ulica, da nije me vidio. Što sve, ta liče. Meni on kaže da ne psujem, on sam stoje, sram ga bilo. Ma, Ne ne valja se, jedan ne valjali. Stvarno, brate, Sram stani te se. bilo, sram te bilo. Nemoj da psuješ više. Molim te. Pa ja ne psujem. Ja nisam psovao nijedno do sada. Majke mi nisam. Ali ćeš uskoro, ne brini. Majke mi. Majke mi. Kako si? Dobro. A ja? Nema više ovdje. Pa ne Alo, znam za tebe, nema ja više. sam- Balon. Treba više. Čusko balon. Da. Snimamo. Idemo dalje. Sljedeći balon. Idem ja autobusom iz naša Matić, znaš. Idem bašem. Kako nisam ti vidio? Kakav vides? Jebi ga. Ovdje. Idem sljedeći. Ja nema malo. Ko ti balon? Nema. Zajedno ćemo. 3. Sad ću. Ovo je ne planira. Sad ću najviše dužno, što više. Ajmo sad. 3, 4. Mama. Ajde da pričam neki vic. Ne. Da pričamo neke vi. Evo gledaj. Ćao. Uzmi ga onda, šta da ti radim? Šta je smiješno? Ja prvi put. Ja ne vidim šta je smiješno. Ništa nije smiješno. Ništa nije smiješno. Ništa nije smiješno. Ajde da uradimo intro, da im pokažem. Ajde. Daj meni malo. Zdravo svima! Danas radimo Helium Challenge. Kako ste svi? Drago mi je. Polmo na YouTube-u. Na Fejsu nađete full moon crew. Polmon. Prvo. Šta mi sa glasom? Treba da nađete psovanja. Nema psovanja. Nema psovanja, mi smo fina deca. Slučajno. Nisu žena. Da, ne ispuštaj zvukove. Izvini što sve dometam, ali stvarno ti moraš da znaš. Mi imamo. Ti si stvarno ružan. Izgledaš kao Naduo taj sam se balona. Naduo sam se balona. Hehe. Ti se nadugo nečega drugog. Majke ti ga. Majke mi. Vidi kamera. Zadovoljno. Kako šta radiš? Na YouTube-u. Polmon. Daj se, svakog utrka novi video. Uzeli više balona, imali bi više vremena za snimanje, ali ovako će biti manje smiješno. Zamala sam umra. Zamala sam umra, joj bože. Daj malo toga. Hoćeš? Da. Ajde, dođi. Daj smo pare, mnogo pare. Nemoj da se smiješ, strošiš Helium, sram te bilo. Ovdje. Pa ti Čekaj ga tamo. si zavezao. Pusti ga. Što si ga vidio? Pa nemoj to. Daci ga tamo. Vrati ga tamo. Dobar dan. Tamo da. Dan. Tamo da. Izvoli dan ti. Između vrata i
Šta je to što preskam zadnje prošlo kroz glavu? Menjač. Ja nemam više ništa da To je bilo sve za danas. Ovako, boli me. Srezno ga je srce. Usjećam sljedeći put više. Sljedeći, ako bude. Sljedeći put. Tražite u komentarima. Vi znate što treba da uradite. Like. Share, subscribe. Zapucaj. Full moon, čao, gledaj. Up.